mislim da se i serije same vidi koliko nam je bilo zanimljivo i koliko smo se nekako svi ukombinovali i skontali. Da. Tako da mislim da je van kadrova bilo još intenzivnije nego u kadrovima. Da, one stvari koje baš nisu smele da budu ubačene u kadar, to je bilo izo. Ja mislim da je iz tog druženja, iz te zabave i proistekle te smešne scene. Nekako onako radovali smo se jedni drugima i uživali smo da radimo zajedno, znaš, pre svega. Tako da kolegama sve najbolje. Slažem se sa svojim mlađim kolegama i mislim da je atmosfera bila sjajna. Konkretno ja sam većinu vremena proveo sa dotičnom damom, ja i Mišina se baš i nismo nešto prečesto sretali. A ni slagali ovako, ali dobro. Dobro, da, to ćemo zaposliti van kamere, ali šalim se, ne. Tako da Kojo i Anita su mi bili ono, u najviše slučajeva društvo i naravno sa takve dve legende. Kakva atmosfera može da bude, da. Pazi, ja kad gledam kao posmatraš, stvarno su tako i delovali. Znači, njih troje kad se pojave, to je kao neka disfunkcionalna porodica koja pravi haos, ali jako dobar haos, znaš. I stvarno su svi u tim scenama koje oni rade. Recimo, ako ja dođem malo ranije i moja scena je posle njih i dogledaš kako stvaraju, shvatiš da je stvarno 80% tih scena improvizacija i nekad i bolje od samog teksta, od tih nekih dijaloških. Tako da... Dobro, mislim da je baš retko da se tako kombinuješ. I baš ja lično mogu da kažem da sam baš imala sreću što sam tako partnera. Nekako smo svi bili naučeni još pre, dobro, neko se znao, neko nije privatno, ali nekako smo bili u tim pripremama spremni da za jedni druge znamo, ok, snimamo tu 12 sati, glupo je da sad ti sa nekim ne probaš da ne sarađuješ, jer nekako tebi dođe da brzo snimite, da to bude dobro, da svi možemo kući da idemo, da budemo spremni za sutra. Tako da, da bi to sve uspelo, jedino i moglo tako, znači, ili se slažemo i razumemo se, ne moramo da se volimo, ali nisam primetio da neko ima takve probleme. Tako da, ali nije bilo ništa isforsirano, jer bi se to videlo da je bilo. Ne bi to bilo tako istinski, ne bi to, ljudi bi prepoznali. Tako da mislim da je baš drugačije što se tiče toga, jer smo stvarno imali dobre privatne odnose i onda se to nekako videlo u kadru. Najviše se sa njim družim, ja, evo da kažem. Jeste, čak znam moju mačku. Pa da, sa ostalima isto, ti ja se znam tako 100 godina. Tako je, to. Sa Ivonom Zečević sam isto u kontaktu, tako da dobri smo. Mislim, snimat ćemo još, Bože moj. Pa pazi, i kad ne stignemo da se vidimo ovako, bitno je da podržavamo jedni druge. Znaš, evo, Miloš igra u BDP-u, stvarno ima te predstave, gledamo da dođemo tamo da ga podržimo, da gledamo. Mislim da je to nekad najbitnije. Tako to i funkcioniš u našem svetu. I ako nemamo vreme da popijemo nekad kafu, odeš kolegi na predstavu, na premijeru, posle toga popijete piće. Mislim da je ta podrška najbitnija. Pre svega su toliko divni ljudi, kao da dan danas, ako imam neki problem, mogu da nazovem jedno i drugo, da me posavetuju u tom smislu. Sa Brankom se čujem skoro svaki drugi dan, sa Kojom isto povremeno. Tako da nekako kad sam s njima snimala, nekako sam bila najsigurnija, ne znam. Mislim, naravno i sa ostalima, ali oni baš ti daju tu neku sigurnost, onako familijarnu, da kažem. Da. I onda samo uživaš dok se s njima, stvarno. Ja sam pre svega krenuo snimanje prvo sa Brankom, znači mi smo jedno par dana snimali one kancelarije kako se Filip zapošljava kod Mire i nekako ona je postavila taj teren odmah kao stariji kolega da ti kao mlađi ne treba da budeš uplašen, već da treba pomaže jedno drugima i nekako je bilo u fazonu, e, Đole, dođi vam, ajde da prođemo scenu, šta misliš ovo, ono, i bila je čak na moje iznenađenje otvorena na predlog mlađeg kolege, što ti opet kao šta sam ja da predložim Branki Katić, ali ona ne razmišlja tako, jer njeno cel poenta jeste da scena bude i bolja. Tako da, kad ti neko postavi teren takav, ti se osjećaš dobro i ti nekako imaš taj vetar u leđa da i budeš dobar u sceni. Znaš šta, oni ti se jave, stvarno ne ono, e, ćao, kako si, nego te zagrle ljudi, znaš, ono, e, kako ide, jesi dobro, jesi juče izdržao. Znaš, znači ti te stvari, ali zato što tebe svi prepremaju kad ideš da se baviš glumom, to je sad neki svet gde su svi mračni, a uopšte nije tako. Ja do sad nisam doživio ni jednog starijeg kolege da me pogledao popreku ili da bi u fazonu, jao, radimo s nekim mlađima, zato i mislim da su nam ovi projekti koji se trenutno snimaju sjajni, jer opet, oni su ti koji moraju da drže taj odnos sa kolegama mlađim. Ja sam jedva uklopio da snimam ovaj klinč jer je bilo bukvalno pitanje da li ću snimati ili ne zbog mojih termina nekih popunjenih. I suštinski je najviše uticalo na to da prihvatim i da se iscimam, da prihvatim da snimam dva projekta u isto vreme, da imam dve premijere za vreme snimanja i tako dalje. Je bilo upravo to što će mi direktan partner biti Nikola Kojo, s kojim nisam do sada radio. Samo sam gledao i na neki način mi je bio idol, jel? Ali Branku sam već poznavao, radeći dve predstave sa njom u pozorištu, tako da već imam sa njom fenomenalan odnos, ono, prijatelji smo jako dobri, u kontaktu smo. Tako da i generalno nisam se stvarno pokajao i Kojo mi je ostao, ja u kontaktu smo bukvalno svakodnevnom, ono, ostali smo baš u dobrom odnosu i
Ovaj, baš mi je ispunio i premašio sva moje očekivanja, ljudski gledano, znači po čovečanskim osobinama, tako da veliko zadovoljstvo je raditi i sa njim i sa Brankom. Kada su ljudski odnosi normalni, odnosno kada su ljudi na mestu, upravo tim ljudskim osobinama pričamo, e onda je to negde spontano dolazi, te konsultacije, predlozi i neki onako skretanje pažnju na nešto što ja iz svoje perspektive vidim, a možda ti ne prepoznaješ. To je neka komunikacija koja je normalna za glumački posao i gde nisu narušeni ljudski odnosi privatno, tu postoji mogućnosti za to. Naravno, naši odnosi su svi kako treba i na mestu, tako da je tih komunikacija i savjetovanja i nekih komentara i predloga bilo na dnevnom nivou, ali sve to bilo u svrsi toga da scena bude što bolja. I ja iskreno mislim radeći već koliko i u pozorištu i ovde, nikada ti za sebe ne možeš imati dobru percepciju svoje uloge nego neko ko te gleda sa strane. Tako je. I super je kad imaš čoveka, kolegu koji snima nešto sa tobom ili radi na istoj predstavi sa tobom, na probama je, kome veruješ i njegovom mišljenju i njegovim glumačkim sposobnostima i njegovoj glumačkoj percepciji, da ga imaš tu pored sebe i samo ti ide pitanje, ej, kad uradiš nešto, ej, šta, pričaj mi, reci mi nešto. I uglavnom se fokusiraš na loše stvari. Kažeš mu, nemoj da me hvališ, nego mi reci jer sa strane oko uvek bolje vidi nego onaj koji je u liku, u koži tog lika. Da, ja sam naučio da kad ti neko kaže ono posle kadra dobar si, njemu i nije toliko stalo. Onaj koji ti zapravo stvarno kaže šta bi možda moglo, jer opet ti čitaš tu repliku 100 puta i nekako ne možeš da izađeš iz te kutije razmišljanja na neki drugi način, nekom prosto to i jednostavno tako gleda drugačije stvari. Konstrukcija scene mu je drugačije u glavi. I onda ti nekako izađeš iz toga i evo, ja sam gledao kad smo snimali, baš kad je bilo spašavanje kafane, pošto je Dugalić tu imao baš jaku scenu i gledao sam Sergija kako su vežbali, Sergij mu rekao, e Dugi, ajde ovo, ajde ono, potpuno, i Dugi nije bio fazon, ajde, nego reci mi. I onda ti shvatiš da u stvari ceo naš posao je zasnovan na odnosu, i na privatnom i na glumačkom. Mislim, ja mogu da stanem i da glumim sam sa sobom, ali to neće biti dobro. Neće biti, da. Da, drugačije u ovom projektu, zato što zavisi sve ko ti govori, ko ti daje savete, jer kad vidiš da nešto ide iz nečijeg ega, no, to je skroz jedna priča. A ovde na ovom projektu je, zato je bilo drugačije i mislim da je to retko, jer kao kogod ti kaže nešto, to je zarad dobrobiti scene. Uvek nam je bilo uzajemno, ja sam najviše imala scena sa Trojpecom i sa Kojom i nekako nismo imali razlike u tome koliko ko ima iskustva, bilo da je Mihajlo koji nikada u životu nije snimao ništa, bilo da je Kojo i Branko koji su, svi dajemo nekako jedni drugima, ne da kažem savete, možda to ovako zvuči. A svako nudi svoje hranu recepti. Ali da, nekako, to je ta atmosfera, to je taj odnos koji se gradi i koji nije isforsiran i potenciran. I onda nam svima bude lepo. Koje su negde sličnosti koje ste videli sa vama i vašim likom? Sigurno ste se u nekoj karakternoj osobini možda poistovetili. Ajde neko pravi. Pa ja mislim da ova Milica ne može da isprati Anitu. Pošto svi misle da je ono kao Anita otišla u neke daljine zbog Milice, a svi koji znaju zapravo Anitu znaju koliko je ona na sve strane, koliko je luda i koliko se u stvari smirila za ulogu Milice. Šalim se naravno. Pa meni se čini, kako sam gledao sve kolege koji su tu radili, nekako su svi izašli iz sebe, ali mislim da je opet to je gluma i to je zahvalno, znaš. Mislim da je, naravno, ti možeš da budeš ono ja u datim okolnostima i to će uvek biti dobro ako si prirodan, ali opet to je ono škola i taj zanat, ako ti umeš da odeš dalje, ne samo radi toga da bi otišao dalje, nego zato što opet kad napraviš lika i kad kolega ima nekog lika, to kreće samo da bude, ajmo reći, pozorište pa film pa serija. Tako da, eto, to je moje neko sveokupno mišljenje. Ne mogu sad nekog da izdvojim da kažem, ovaj nije. Svi su nešto napravili. Ne znam, ja nisam gledala toliko u smislu da ja napravim lik ili slično, meni su to, ne gledam te stvari tako. U tom smislu da odem od sebe ili ne, nego jednostavno gledala sam prvo šta ja imam zajedničko sa tom malom. I šta, koje su mi razlike od nje, kako sam se ja ponašala kad sam imala 16-17 godina, koji su moji odnosi sa svim ljudima u familiji i van familije, i onda na kontu toga kao saznaješ ko je ta osoba. Tako da, naravno da ima mnogo sličnosti sa njom, a ima i dosta različitosti. Mislim, i to što ljudi kao misle da ja ne glumim ništa nego da sam ja to, nije to baš tako, naravno. Mislim što je kompliment, okej, znači da sam ja to valjda uradila nešto kako treba. Ne, ali ti ljudi su potpuno ti likovi, evo, mislim, srodiće se Trojpecom, a na primjer Tadija mogu da ode skroz u nekom drugom pravcu.
potpuno, meni ja kad sam gledao seriju, meni je Tadija bio nekako drag kao lik, zato što je tu sve vreme bio za klince, vidiš neki nesjebičluk, taj neki sportski duh koji on ima ovako privatno, čovjek se bavi sportstvom i zna to, ali to je ponudio u seriji i na primjer ona scena kad ti malog dovedeš Makedonca da trenira, znaš, koji je njegov razlog, što bi on to radio, nego to neko ljudstvo koje ima i opet ispalo je dobro. Svako od nas ima veze sa svojim likovima i svi mi nalazimo likove kopajući po sebi, tako da nijedan lik, pa makar imao neke spoljašnje karakteristike koje udaljavaju od našeg, kako bih rekao, habitusa, to su samo sredstva neka kojim se postižu neke stvari koje želimo da ostvarimo. Mislim da nam, na primjer, ja sam predlog imao pre nego ću znati kojom će brzinom da se snima i koliko mi stranica dnevno imamo da snimamo, da Tadija bude Cetinjanin, jer sam ja mnogo boksera po Srbiji sretao koji su Crnogorci. Stvarno, Crnogorac ima dosta u trenerskim nekim strukturama u boksu. I ja sam imao to kao predlog i oni su, Bog zna kako to, pratiš i ti ovu, vidim, oni su kao, Bog zna kako, pa ajde, kao ne znam, i kako smo krenuli da snimamo, kad se ja vidio, mi snimamo 20 i ne znam koliko strana dnevno, i da tu nema dubla, da tu nema ničega, samo sam ovako se pozdravio sa Cetinjaninom i rekao, okej, ajde onda da vidimo bez tih stvari tu, ko će ispratiti kontinuitet, niko, i tako dalje, i tako dalje. Tako da smo došli do ovog Tadije kojeg imamo, ali hoću da... Ali dobili smo Karadžina. Volimo dobili smo Karadžina, da. U svakom slučaju, na primjer, ono pitanje te bilo koje ima sličnosti sa mnom ili svako od likova sa nama lično, rekao bi da Tadija ima moju tvrdoglavost i da ima moju, na neki način, odnos prema radu, odnosno vrednost. Eto, tako... Lojalnost. Da, lojalnost, tako je, slažem se. Da li je neka poruka serije možda prosto koliko je važno brinuti se o porodici? Definitivno. Ne, ali ne samo o porodici, o prijateljima. A ljubav je najbitnija. Bliskim ljudima, ljudima u okruženju svom. Ne moraju ti budu dobri prijatelji, već... Suštinski se svodi na tebe i kakav si čovjek. Znači da ti budeš prema svima koje srećeš čovjek. Ne moraš da ga znaš, ne mora ti bude prijatelj, ne mora ti bude blizak. Bitno je da ti sam sa sobom budeš čovjek. E onda ćeš biti čovjek prema ocu i majici, prema sestri, prema bratu, devojci, prijatelju najboljem i onome koji ti nije dobar prijatelj. Da, i na kraju krajeva i prema neprijatelju. Da, da imaš dobru nameru pre svega i onda iz toga ide... Znaš šta, sam si sebi najveći neprijatelj, to je cela fora. A pazi, mi svi ono što radimo, što rade naši likovi, radimo zarad neke ljubavi. Znaš, ako ti već imaš ljubav pored sebe i tako dalje, a juriš u neku karijeru, neke ambicije, da bi stvorio opet ljubava, nisi svestan. I onda se zato ljudi nekad i zagube u tom nekom traženju, a zapravo mislim da je pod jedan, ajde sad, pristojnost najbitnija. Znači, okej, ljubav manje više, u suštini ne moraš ti sve da voliš oko sebe, sve možda svojih najbližih, ali ako si pristojan prema kolegi, prema čoveku u autobusu, prema ženi na trafici, mnoga će ti se vrata otvoriti ne u smislu samo koristi, nego će tebi biti bolje zato što opet nekom treba dobar dan, nekom treba ono da mu se osmehneš zato što to je priroda čoveka, znaš. A mi smo otišli u neku drugu kontru zarad čega, mislim nekih trivialnih stvari. Kako ćete provesti praznike, ljudi? Ja ne znam još... Radno ili imate da. Radno, apsolutno radno. Ja ću imati barem pauzu. 30. decembra mi je premijera predstave. Ja snimam do 30. imam par dana onda slobodno i onda nadalje opet snimanje, tako da ne znam, meni je ovo najviše. Ja ću odmoriti što više bude mogo, neću ići u nikakva ludila, već dugo ne izlazim i prestao sam i da pijem i sve ostalo, da izlazim iz uloge posle pozorišta, tako da iskoristit ću maksimalno za odmor. A kada je Božić u pitanju? Tako sa porodicom, što se mene tiče sa porodicom. Tako hoće kod mojih i to mi je, da. Kako je to izgledalo kad ste bili klinci? Mislim, tad kad nije bilo nikakvih obaveza, kad smo samo išli u školu i nismo marili bukvalno ni za što. Izgledalo je sve mnogo bolje. Pa ja nisam išao u školu ovako. Ja pamtim da je sneg uvek bio, pamtim jelku i miris jelke, dugo to nisam ono, nisam kupio jelku, ne pamtimo. Yes. Mene za to vezuje jednostavno i fali mi malo to, ali suštinski mi fali i sneg u ovo doba. Jer se znam, pamtim da je uvek bilo kraj oktobra nekad pamtim. Malo ponu novembar si već u snegu, kraj novembra si već u snegu i ono ne otapa do februara. Yes. Pa tako fali, da, eto, meni to fali. Fali mi sneg i ne baš da mi fali mnogo zbog vožnje i toga, jel? Ali suštinski, ako gledamo kao prazničnu atmosferu i to, eto, pamtim kao miris jelke, jelku, ukrase i sneg do kolena i tako.
Ne, ja sam iz Vrbasa i to je baš jedno malo mesto i ovaj, tamo je baš bilo specifično što se tiče nove godine, onako sve... Na moru nema snega. I kao od uvek sam, od zima mi je nekako najlepši period i fali mi možda najviše te praznične euforije, možda, ne znam, znaš kao, filmovi, sneg i neskavik. Sam u kući, lude godine, da. Svi delovi. Znaš šta, ja kad je padne sneg, pošto sam odrastao u Kaluđerici, tamo te stvarno zatrpa izolacija dva meseca. Izađeš, čak je bilo, ne možeš da si ti u školu, razumeš? Tako da je meni bilo, znaš šta, meni, ja sam odrastao u ulici koja ima veliki nagib i to je bilo obavezno sankanje. Čak je meni Ćale pravio ono od gajbica, skice, one skice i to je bilo uživanje, razumeš? Pa se hvališ sa drugarima ko je šta polomio, ono, ruku, glavu, nogu i to je to. Ali najviše mi nedostaje, ja se nekako vezujem, mnogo volim hranu generalno, baš sam gurman što se tiče toga, mislim, ako se može nazvati gurma neko ko jede sve. Ovaj, nedostaje mi babini specijaliteti, znači, pošto su moji inače Dalmatinci, onda baba ima sve te specijalitete, neke dalmatinske i ono, neke druge, i onda ono, krenemo od 1. januara pa do Božića, krećemo da posećujemo familiju, onda nekako sam trenirao pa se nisam gojio, a sad samo se gojim. A šta vam kažu roditelji danas? Jel vam možda zameraju u neku ruku što prosto više niste toliko, ono, više niste ni kod kuće, ni ne provodite toliko vremena sa porodicom? Ima sigurno malo i neke te nostalgije, pogotovo kad dođu pratiti. Ja sam čuo. Mojima, koliko im je drago, toliko im je krivo. Mislim, tata i dan danas zna da kaže koliko sam ponosan na tebe, toliko bih voleo da se ne baviš glumom čitav život. Hoću malo češće da te viđam. Ali ovaj, razumeju. Razumeju i znaju da sam ja to što htjela čitav život. I to je to, podrška su stvarno velika. Da, nedostaje mi baš često, nisam bila baš dugo. Poslednji put sam bila u Vrbasu za leto i ovaj, ne znam, valjda ću uspeti sad za novogodišnje praznike da odem, ali ne znam, nekako mislim da je najbitnije da sam našla ono što stvarno sam od ovog želela, tako da... Da, kad nađeš ono što voliš, to više nije posao, to je idem da radim ono što je moje. Koji su vam negde planovi za sledeću godinu, a koje su želje? Ja ne znam koji mi je plan za sutra. Da, bukvalno, da, mislim da nam je svima isto, da. Volio bi da, mislim, ovako da krene. Karijerno, fino, to sam zadovoljna i ne znam, da sam živa pre svega, da ostanem u dobrim odnosima sa ljudima s kojima sam trenutno u dobrim odnosima i to je to, ne sad neke prevelike, ne znam, ambicije. Da, ne, pa mislim, ja ovaj, suštinski, ovaj, želje su mi da budem zdrav, i da nastavim u ovom tempu kako mi je prošla ova godina, a što se tiče posla, već sada znam da sam, da će biti ista kao ova, već sada imam tri serije nastavke između i Klinč i Pevačicu i ovu Kafanu i tako dalje, tako da će biti dosta stvari koje me očekuju, pa ću nastaviti istim tempom koji ove godine. Mnogo stvari se izdešavalo, iskreno, meni ova godina što se poslovnog plana tiče turbulentija, najberičetnija i negde sam ove godine počeo da, što se kaže, ubiram plodove od rada zadnjih 10 godina. Tako da dolazim u poziciju gde mogu da napokon to nešto i da kažemo naplatim. Tako da suštinski mi je posao obeležio celu 22. Od posla nisam imao vremena ni za što drugo. Meni možda neko emotivno otvaranje, eto možda. Mislim, do ovih 26 godina mislim da sam, eto, postigla do sad neki taj najkrhiji moment što se tiče mojih otvaranja emotivnih. Ima tu još dosta rada, ali eto, možda to. Mislim da su me odnosi sa ljudima dosta otvorili. Pa meni definitivno, ajde sad kad razmislim, zapravo to što sam se ocelio od mojih i što sam počeo samostalno da živim, ovaj, tako da mnogo mi je to značilo, mnogo mi je prijela, nekako shvatiš tek šta znači odrastanje od tog momenta. I nekako ono, najdraže mi je sad opet, ne štedim ni jedan novac koji zaradim, nego ono, plaćam na to da bi živeo sam. U to ime. I u to ime, živite svi sami. Dobra stvar, čestitam, stvarno, lepa stvar.